I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip, a danas ćemo igrati Minecraft horror mapu The Five Stages Denial. I ovo je trebao da bude nastavak za Grif, ali zbog nekih update-ova, ovo se sada smatra kao prequel, znači treba bude sequel, ali zapravo je prequel, to jest ono što ide pre Grifa, jel ti? Makar u priči. The Remake of the Maze, da, postala neka horror mapa koju je Mahtamato napravio, koja se zvala The Maze. Okej, znači ovo vraćam, ne treba mi ovo, i sad mogu ovdje da započnem. Okej, sad smo u ćeliji. Čuva se neki zvučni efekt, neka sirena. Opa, otvorena. Ovo se i dalje čuva, iako je knjiga, iako sam otvorio ovu knjigu. Aha, vidjeli su nekog duha. Šta? 634 ljudi je vidjelo, znači 634 ljudi je vidjelo duha, to je stoji zatvorenika. Oni misle da smo mi ludi. Aha, znači da, sada je njegova šansa da pobegne iz zatvora. Okej, prisutno se severely ill. Okej, sad ovdje imamo, znači šta piše kod mene, prisutno to be moved, to sam ja. E sad, ovdje ne mogu da idem za sada jer tu je barrier, jel te, nevidljivi blok. Journal, Nightmare. Znači, svi pričaju da su vidjeli nešto, to duha, jel te? Okej, ajde da... Čekaj, ja ne mogu svuda da uđem. Znači, samo tamo sam mogu da uđem. Okej, prizone, svuda to piše. E, ovdje, čekaj, mogu da uđem. A ne, ovdje nema ništa. Ništa, onda izlazim. Opa, ovdje imamo krv. Ujebat. Jorn. Šta je bro? Nisam učuje. Ovo je izvučen efekt, nemam pojma. Ali uglavnom nije me baš toliko uplašio. Let me out, dobro. Ništa onda da vratim to tamo, pošto neću držati ove knjige sa sobom. Ništa, ajde da... Da vidimo šta još imamo ovdje. Da, sjećam se, evo ovdje ova crčana glava, sjećam se da je ovako izgledalo kad sam igrao. Da, i ovo sam inače igrao isto. Nego... Snimam čisto ono... Mislim, ako sam već snimio Grif, što da ne snimim i ovo. Uglavnom, da, ovdje izgleda mogu da se popnem. Ne znam da li ovdje treba da se penjem. Aha, mogu. I treba da se penjem. Dobro. Ali, šta sad da radim? Ovdje, čekaj da vidim ovdje, aha. Insert activation device. Znači, neko dugme treba stavim tu koje je trenutno ne. Onda ću se vratim tamo. E sad, valjda... Aha, neću moći da se vratim ako sad sam došao, a ne, moći ću zapravo, evo kako. Znači, to je sad otvoreno, dobro. Ništa, treba da nađem dugme, treba da idem dole. Inače, ne znam što je stepnicu ovako stavio, mogu mu ne prave stepnice, ne da pravi od običnih blokova. Ali uglavnom nebitno, ajde da, opa, ovdje nema stepnice, jebi ga. Ništa, onda, ajdemo ovdje da idemo. Čekaj, ovdje neki parkour imam, okej, parkour u horror mapi, ne znam da li sam to ikada video, bilo gde sam ovdje. Inače, ne sjećam se da ovdje zapravo bio parkour. Ali eto, sad ću morati tu da pređem, nadam se da ću uspjeti, jer ovo je malo sjebano. Mamuti. Ništa, da li ću uspjeti, uspio sam. E, aj sad molim te, tu uspi, eto, uspio si svaki čast. Opet se... Čekaj, sad se policija čuje. Ništa, ajde... Aha. Znači, najveći alarm sam aktivirao. This is the calm before the storm. Enjoy it while you can, I see you. Aha. Okej, evo je pologa, znači to je taj activation device. Ja sam mislio da će bude dugme, ali nije, nema vas. Uglavnom, ajde sad idemo tamo. Čekaj, aha, ovo je bilo tu, dobro. Ništa, sad ćemo se vratimo tamo. Tamo gdje treba da postavim tu polugu. Čekaj da ima. Gdje je to? To je još gore, jel tako? Da. Dobro, ajde držim polugu. I gdje beš? A ne, mora da igram onaj parkour opet. Da, da, da. Ne, nije tu, nego tu. Dobro. I sad, čekaj, gdje beš je to? Aha, tu. Dobro, ajde da aktiviram to. Nešto se aktivira. E, te stepnice, dobro. Ujebem ti, idi bro kura, a ovo je Herobrine bio.
Ideš u kurac. Aha, to je, mora da je to taj duh. I can't be caught. Not now. Šta sad? Five stages. Denial. Ok. Da, Griff, inače ima tih 5 stage-ova, to jest tih 5 nivoa. Denial je prvi. Ok, ovo je baš sporo. Čekaj. Who cares why it's my chance? A ne, čekaj, ovo je sad nešto, neka druga verzija ovoga što sam pročitao na početku. Aha, evo. Znači, kažete, ne mogu da ga zatvore. Ništa, ajde da vidimo šta se do prizoni. Mogu tu, aha, ne mogu ići, ništa onda. Sad gde bi mogo da idem? Da, možda ovde, inače mnogo sam spor sad. Da. Ne znam da li ovde treba da idem. Priznam da je... Aha, ne mogu da ulazim ovde, ništa onda. Pa čak i da li tu da idem ili da ne idem? Pitanje je sada. Ne, ovde nema ništa, da onda se vratim nazad. Ne znam da li mogu malo brže da se krećem ako skačem. Inače ne mogu ni da oglavnim, tako da nema veze. Da imamo da je razne ove efekte. Ništa, sad smo skrenuli, imamo neke stepenice, opa. Neko svetlo malo se pali, gasi to. Ok, ajde sad opet da skrenemo. Pa opet. Samo čekam kad će neki jumpscare da mi skoči. Inače ove mape se ne sećam toliko ko što se sećam Griffa. Griff malte ne nadam. Znam, da. I ovdje se čuje neki zvučni efekt. Uglavnom da, Denial, mislim da sam samo jednom zapravo igrao. Ili možda dva puta, ne znam. Ali, aha. Znači, ovdje ne smiju da idu ni zaposleni, ni... Ovi, kako se zove, bre, zatvorenici. Sad će bude nešto opasno ovdje. Sad će bude jebeno, evo ovdje idemo krvu. Opa! Ovo je, prisoner relocation destination. I šta sad? Ovdje ne mogu da idem. Pa čekaj, onda... Ovdje mi preostaje da ovdje stavim nešto. Da. Ali šta da stavim? Treba da idem po neku polugu, ali gdje da je nađem? To je dobro pitanje. Jer ne znam... Šta sad? Opet se čuo zvučni efekt. Ok, ovo je sad čudno, ja ne znam gdje da nađem. Inače, evo ga dugme ovde, nego kamuflirano je, jem ti dugme kamuflirano, ono što nisam vidio ovde, ja mislim tu kao treba da stavim, ne, mislim treba da stavim, očigledno. Znači nije ne, nego je da. Dobro. Enri, get me out, to je enter. Nebitno, uglavnom da, ovde više, evo, imamo neke zapravo rešetke koje su polomljeni, ko zna šta je pobegao da. Ništa je da uđemo ovde. Šta sad? Aha, čekaj, vidimo što kaže. Čekaj, čuo sam neki zvučni efekt. Let's play game Red Body. Let's play hide and seek. Aha. Čekaj, red light, green light. Red, you're not here, I can't. Ništa, ovdje imamo... Ima je dobro, mogu da izađem. Čekaj bre. Ajde. Šta ćemo sad? Opa, otvorila se vrata, a? Ništa, ovdje bi trebalo nešto stavim. Ali za sada nemam nikakvu dugme ni pologu. Šta ti piše ovde? Behind, iza mene. Opa, iza mene nešto ima. Ajde da stavim napred. Pošto će mi možda nešto sleđe napasti. A možda će i ovde. Pa, ja mislim da ću se vratim, pošto tamo... Ima ono, kao ona stena gde treba da stavim polugu ili dugme. U ovom slučaju će biti dugme, da. Tako da se vraćam, ali... Ujebem ti, bežu kurac, čekaj. Kako ću sad ovo da preživim? On stoji ovde, ali... A ujebate, ovo je čudno. Možda je trebao da ne stane, ali iz nekog razloga... I jao, čekaj, teleportuje se. A ujebate. Ovo je glupo, zašto su samo stavio da me prati? Šta je ovo sad? Šta, sam će sad da se teleportuje, ovo nije strašno uopšte, zašto... Zašto se vrte Mahtamatu mučio toliko oko toga, ili ti ga nightmare? Beži bro kurac! Mislim, više nije strašno. Treba samo se pojavi da se čuje neki strašan zvučni efekt i to je to. Glavo ovo je stalo otvoreno, jebate, iako sam dugme pritisnuo. Ne znam više, ali da, imam ovde krv. Vada neće više na Miuri.
ništa sada, idemo, pa ću vidimo šta će bude. Da li će se nešto desiti uskoro, najvjerojatnije da hoće, evo krv. I sad, izlazim kroz ova vrata, imamo još krvi, dobro. Imamo odsečenu glavu, okej. I da, definitivno ova mapa jeste dobra, ali nije ni blizu dobra kao Grif. Znači, Grif je definitivno najlegendarniji horror mapa koji sam ikad igrao. Ali i ovo je dobro, definitivno. Uglavnom, da, sada, opa, imamo još jedno. Ovde, ne znam da li tu sve jedete isti ili više ima, nebitno, ali ja sad idem odavde. Evo, potišao sam polugu, ne znam šta sam postigao sa tim, ali sad će da vidimo. Da li se nešto, a ovo bukvalno redstone i krv, znači iskorišćene baš ono, da, dva u jedan, znači kao dekoracije i kao funkcionalnost, eto. Ništa, sad idemo ovde, čak i ova vrata su... Jebek, vidi broj kurac, beži! Ausine. Next part coming, aha! Znači ovo je, da, kraj mape, koja nije baš bila toliko dugačka. Part A, znači, pa da, sad će se tamo pisalo part 1, da. Kaže da sledeći deo dolazi uskoro, ali nažalost to nije istina, moram da vas razočaram, pošto ovo pre 10 godina izašlo i nema uopšte tog nastavka, ja sam tražio, stvarno nisam mogao da naći, znači možda ću ga naći, nadam se da ću naći, ali ja mislim da ne postoji, znači pošto prvi stage Grifa je Denial, drugi bi trebao bude Anger, tamo je pisalo u traileru za ovu mapu, ali sad ne znam, možda ovo i nije taj remake, možda remake se još uvijek pravi, možda je izašao, mada ja opet nisam mogao da nađem, tako da najvratnije da nije izašao. Što znači da bi to bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!